Neobične rase pasa. Airedale Terrier je pas koji ne liči ni na jednog drugog. Sa svojom dugom glavom, izraženom bradom i oštrim pogledom, deluje ozbiljno, gotovo kao da stalno procenjuje svet oko sebe. Poreklom je iz Engleske, gde je nastao kao višenamenski radni pas, lovac, čuvar i pratilac. Upravo zbog toga nosi nadimak kralj terijera, jer je najveći među svim terijerima. Njegova žičasta, gruba dlaka i neobične proporcije čine ga vizuelno upečatljivim i drugačijim od tipičnih porodičnih pasa. Iza tog neobičnog izgleda krije se pas snažnog karaktera, inteligentan, hrabar i vrlo samostalan. Airedale Terrier je izuzetno odan svom vlasniku, ali nije pas za svakoga. Zahteva dosledan odgoj, mentalnu stimulaciju i kretanje. U prošlosti je korišćen čak i u policiji i vojsci, što dovoljno govori o njegovoj sposobnosti i pouzdanosti. Ovo je rasa koja spaja neobičan izgled, radni duh i snažnu ličnost, pas koji se ne uklapa u kalupe i upravo zato ostaje upamćen. Zapratite naš kanal,